Ne, mišiću, ne, gospodine mišiću, ne tamo. Dobroveče svima i dobrodošli na kanal The Magical Place ili čarobno mesto. Nadam se da ste spremni za jednu novu priču za laku noć i ako vam se sviđa, ne zaboravite da lajkujete i pretplatite se na moj kanal. Dobroveče! Dobroveče! Ko je tu? Ćao! Zdravo svima! Ja sam gospodin Mišić i dobrodošli u novu priču za laku noć koja se zove Gospodin Mišić i njegova avantura u čarobnoj šumi. Jej! A sada uživajte i... Kakav je to užasan zvuk! Što me probudilo! Joj, kakav je ovo telefon? Šta je ovo? Telefon u čarobnoj šumi? Ova kafa je jako dobra, dobro jutro. Gospođo Sovo, šta je ovo? Ko to mene budi? Izvini, ljubičasta Sovo. Ma šta izvini? Nemojte da me budite s telefonom ovako rano. Doviđenja. Dobro, da nastavim ja sa svojom kafom. Da, pa šta sad? Šta se dešava? Slušaj, ja mislim da ti trebaš da ideš na nove avanture. Avanture? Jao, pa to je tako uzbudljivo. Evo krećem. Čekaj. Htela sam da ti kažem. Ode on. Što je super ova kafa. Slušaj, steći ćeš veliko bogatstvo u novoj avanturi. Dobro. Šta se ovde dešava? Idemo, zmaju, možeš ti to. Idemo, vatra, ponovo, bravo. Zdravo, gospodine Mišiću. Zdravo svima. Pa ovo je jako uzbudljivo, a šta vi to radite? Ja učim našeg dobrog, divnog zmaja kako da koristi svoje moći i bljuje vatru. Tako da kad nam bude trebalo, možemo da ga pozovemo. Super, hvala vam! Zdravo, vidimo se i čuvaj se, Mišiću. Zdravo, hvala! Jao, šta ja volim da se spuštam niz toboggan. Hej, hoću ja, kada je moj red? Ajde, svi ćemo polako. Jej, što je ovo super! Što je ovo divno! Zdravo svima! Zdravo, gospodine Mišiću! Pa, meni je tako drago što znate za mene. Naravno da znamo, ti si najdivniji mišić u čarobnoj šumi. I uvek nas imaš ovdje i uvek možeš da dođeš da se igraš sa nama. Pa to zvuči jako uzbudljivo. Dolazim uskoro, vidimo se posle. Ćao! Jao, Vuk spava. Pa ovo je nova dimenzija, hoću ja tamo. Magični portal, pa ovo zvuči super. Ko se to meni približava polako? Idem, hoću kroz portal. Ne, gospodine Mišiću, ne, ideš sa mnom, hajde. Pa šta to bi? Ne smeš tek tako da ideš u drugu dimenziju. Moraš prvo nas da pitaš, tamo živi zla veštica. Zdravo svima, zdravo gospodine Mišiću. Ja mislim da si ti imao jako zanimljivu avanturu. Jesam i našao sam najveće bogatstvo, a to je da ja imam mnogo divnih prijatelja. Tako je, najdraže na svetu je da imamo prave prijatelje. Ja sam mnogo srećna što si imao avanturu ovu i što si prikazao našoj deci po celom svetu da je najdivnije imati prave prijatelje. A sada, draga dečice, mislim da je vreme za laku noć. Ako vam se sviđa ovaj video, pretplatite se na ovaj kanal koji se zove The Magical Place, lajkujte i vidimo se uskoro ponovo. Moramo da vidimo koja je sledeća avantura za gospodina Mišića. A do tada, laku noć!